Direktore, sad sam prošao tu, video sam vaš ovaj prostor. Sve mašine su izgleda na terenu. Upravo tako, svuda gde možemo da pomognemo, naše mašine su na terenu. U ovom trenutku jedan naš skip ili rovokopac je u Poljskoj Režani, posle toga ide u selo Izvor gde se opet obrušio neki zid i tokom celog dana ćemo biti na raspolaganju da eventualno pomognemo i otklonimo sve štete koje su nastale zbog ovih obilnih padavina. A, evo, ja bih jedno nepotpuno pouzdano merenje, naše interno merenje, za dva dana čini mi se da je palo preko 80 litara kiše po kvadratu. Više nego u poslednjoj poplavi, ono što je bilo? Mnogo više, ovo su stvarno, čini mi se, enormne padavine. Pa i sneg, i kiša, i topi se sneg, tako da imam dosta vode, ja sam sad upravo prošao. Ono što je dobro, to je da Berilovac radi besprekorno. Pa, izvorište Krupac, koje su uvek zamute kada su ovakve prilike, velike padavine, sneg, topljenje snega, se zamutio i u ovom trenutku imamo, čini mi se, preko 30 centu jedinica mutnoće, što je... 30... To nikad nije bilo izgled, ako mene se čini nevar. Nikada, najviše, najveća zamerena, izmerena mutnoća do sada, od kako Zavod za javno zdravlje radi, čini mi se, bilo negde oko 20 centu jedinica. Sada imamo, čini mi se, preko 30, ali naše postrojenje crpne stanice Berilovac sada funkcioniše dobro i voda koja dolazi do naših potrošača je potpuno ispravna.